Ali današnje feminiskinje, mislim na ove agresivne feminiskinje, ne na one kojima smo svi pripadali kad smo hteli da žena možda vozi avion, da može da se oslobodi, da može da bude Mileva Marić Einstein, da može da bude Valentina Tereškova, da može da bude, ne znam, bilo šta, šef orkestra. Ne mislim na te, na tu vrstu feminizma u kome smo svi, ali koji je nestao. Sad ove agresivne feminiskinje koje bi samo da se tuku sa muškim rodom, one zloupotrebljavaju recimo tu Margaret Mead. I ja to studentima kad pričam, ja kažem, ovo su velike studije, ona je žena proučavala emocije muškog i ženskog roda, to sad se rodne studije, ali ono je bilo drugo vreme, ona je bila prava nauka. Pa je išla na ostrvo Samoa, pa je išla po antropološki putovala da vidi, da napravi prave studije kako se ispoljavaju u nekim plemenima, u nekim drugčim civilizacijama, društvima, emocije i da naravno da ima žena koje su jako borbene, ratnice, pa to smo imali u istoriji, tako. I muškaraca koji obrađuju, rade u kući, čuvaju decu, oni ispoljavaju emocije više, oni plaču, znači tako se vas pita. I te studije Margaret Mead su jako dobre, ali posle su pokušali da je zloupotrebe i da je sada koriste za nekakve druge struje, eto da to objasnimo, nećemo o tome pričati, ali zato je važno znati gde se mora stati kad se priča o tome. To su naučne studije, kao što je već to bilo u našoj nauci, da li postoji ženska inteligencija, muška inteligencija. A meni je to zanimljivo u neurologiji zato što mi proučavamo šta je lokalizovano u levoj, a šta u desnoj hemisferi mozga. I onda, to je jako komplikovano, ali tako, jer preko korpusa kalosuma hemisfere sarađuju, ali ipak postoje neke bazične lokalizacije, kao recimo prostorne, intuitivne i te sinkretičke sposobnosti u desnom mozgu, uzgrabu rečeno u desnom, a u levom, kako mi kažemo kad uopštavamo, i kad malo karikiramo, u levom verbalna i aritmetička logika, jel? Aritmetička, ne mislim na geometriju, to su opet posebne sposobnosti kognitivne. I onda se uvek govorilo, ja se sećam u mojim studijama, uvek se govorilo statistički zakon je da se žene u prostoru slabije snalaze. Ali to je statistički zakon, znači zakon velikog broja, što znači da ima žena koja se izvanredno snalaze u prostoru i odlične su šahiskinje i uopšte to nije problem. I arhitekti i svima gde treba prostorna intuicija i ta spacijalna inteligencija, ali ako gledamo neke prose, kaže njima je teže da se, ne znam, i tako dalje, i tako dalje. Ali su, recimo, jače u verbalnoj logici, u verbalnom faktoru, opet statistički zakon. To nisu zakon, to su zakoni velikog broja, to nisu zakoni objektivne nauke po principu sve ili ništa, da je zakon oboren kad imate jednu činjenicu koja ne ulazi pod taj zakon, on pada, jel to znate, kod Popera, Lakatoša, Kuna i tako dalje. Ne, ovo su zakoni velikog broja i tu verovatno jeste to tako, ali to je po meni podatak koji nema nikakvu veliki značaj za nauku.